pusti mrežu, Kiki, pusti mrežu. Mrežu stigneš uvijek uzet. Ja ću zabacit. Odi sad moj, dođi, digni se. Dođi tu. Primi tu. Znači, idemo zajedno. Ja ću s tvojom rukom, dobro. Evo, napada nam, čekaj. Čekaj, pusti pori. Evo ga, me je pustio je. Mreža. Tu, sam je u vodu gurni. Gurni... Digni. Rekao sam da je taj mali. Dobro cilj. Da. Hoćemo njega. Čekaj. Ne, ovo je mali.